Zorke iz kuhine dotrče. Dobrila, moja majka. Rekao, more nije tvoja, nego moja. Zorka, već more, možda moja. Rekao, možda se skupivaju sve, jedna kuka, jedan glas. I ja dođem kući, sutra dan, popodne uveče, i tvoj otac mi kaže, zvala se Savka, mi nismo to odgovorili, zvala se Savka, nešto da ju se javiš. Rekao, dobro, ali ne sad, ujutru ju se javi. Što rekao, sad ne mogu, pa kaže, nije kući sad, tako mi rekao ujutru, da bi je onda spavala taj noć. I ja ujutru je pozovem, rekao, zvala se me nešto. Tamljenu noć su 11 sati sekli nogu. Noć, silni bolovi, Janra mu sekao nogu 11 sati. Rekao, to mama, i kako kala sinu za nogu. Kaže, nema nešto. A znaš još neki, ja ne znam to. Kako ne znaš, nisam ti to pričao. Ma to znam, nego nešto lako za vampiri još. Znam se Tomir kad išao od posao noću i kad došao do Ilino grobiša, znaš da je Ilino grobiša, to je čim uđeš pa sa desne strane, to nekad tako se zvalo tu, Turci kopani. I kaže, čovek ide zbog muzika svira, vesele se, i mene, kaže, bukliju, uzmi prijatelju, kaže, i to lepo mi kaže, uzmi prijatelju, kaže, zovemo se na svatku. Ja, kaže, da uznem ono balega. I više ništa ne znam. I oni ga jašili po dono, terali po potoci, terali, terali, da pet lovi zapevali. Kad pet lovi zapevali, oni ga pustili, oni kad begaju čim peva, zapeva. On došao kući, sav mokar, sav kaljaš, nikakav. Dobrio je, vidi živo, šta je, deći, što si mokar, što si kaljaš, si pijan. Ma kak ti kaže pijan? Daj da se presvučem, daj ti malo vodu, šećer. I on ispričao, živo, nije to ništa, za to malo, ništa novo nije. Nisi trebao da uzimaš? Kažu, skucam, ja znam. Zvarali u kod ruma, kad idemo za kod groblje, nisu imali jednu njivu, pa onda živa Alessandra i tu se uvek zvarlo, nije nekad imalo da se vrše ni mašina, nego konji, jer krave okrećaju po snopovi i tako se pšenica. Seme izlazilo. I oni cele noći rade i kaže, idu tu dve žene u crno, pomaže Bog. Ko ide? Dve žene u crno, sve u crno do zemlje, pomaže Bog. A oni tam kad mi navučemo kape na krs, kad navučeš kapu na krs, ne možete ništa. Nikada samo otporno, ništa ne odgovaramo, živa Alessandra, Brena. I dalje oni skrave, ajde, ojs, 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 s njima ništa ne govore, pokrili čelo. I ona kaže, postojave malo i otišle da su rekli, jel da su videle krs koji zna šta bi ih radili. Imao i Dušan i dama bili da doteraju svinu, da prodaju ovde nekako. Čuvali pastrme i doteru pastrme, da prodaju po neku i omrkli. I sad nije se išlo vam gde smo išli drum, nego preko Čančevac ima onaj put, ja ti pokažem kad imamo neki put u Selanu gde sad trnje tuna se prolazilo, tu nije bilo trnje, tu bio put. I kad došli do Čančeva Crnogorsko, jedna njiva što je bila naša, tako smo izvali Crnogorsko, to prodali da se ja udao. A mi dali pare, gde počokaju. Još sutava, što bi ih zadao. I isto kaže ide žena, kišobranu crno, još bilo kao rano, možda 9 sati. Kada krave, kad su na nju učile, kada kad počele da šviču, da na nož, pa nisu dale da priđu s kola, pa krave, ne putev, nego preko njive, kaže. A mi smo se samo uvatili, kaže, za kanate, krave svega lo, preko no, preko njive i kući došli. Bilo nekad time, nekad je bilo svašte malo,
Daj još nešto, šta još ima? Ne, zašto ne to bilo? A, da, vampir u Ratković. A? Pa to kaže umro čovjek. A žena ostala sama. Pa tako se i familije mi se kaže tako prezivlja sad vampirovići. Pa jeste. Ja jeste sine. A kolika će da istina jeste to bilo, to je istina bilo. Kaže. I počeo da se valjda vampiri. I je žena dosađivaju sad. Sa svoje strane ju dosađivo. Noću i ona stane trudna. Ali to mi nije jasno od mrtvog čoveka. To svi tvrde da jeste tako, ali to nije tako, ja mislim. I kaže, noću pokosi u livadu celu, kaže. Kosu i pokosi celu livadu. I samo ju kaže da donese ručak u toliko i toliko sati. I ona kaže, nosila i on žnjeo, noću se ju pomagao i sve. I kad bilo, kaže, jedan put šta je radio, da li žnjeo, kosio, ne znam, nije. Ona da mu odnese ručak, kaže i preko neki potok da prođe, ono kaže pasovovići, šarem pas, pa na nju, pa na nju, pa će da je pojede, pa na nju, pa da ona se branila i ručak pustite, branila se sunu i jedva se odbranila. Kad otišla tamo, kaže, on sedi i smije se. Kaže, što si zakasnila da mi ručak? I on kaže, pas me presreo jedan ovoliki, kaže, tada da mu davi u potok, jedva sam se izvukla, on se kaže, nasmeja. Kad se nasmeja, ona na zub mu konče od kicelje njene. I ona umra u kožu. I rekla mu, kaže, sutra da je klali pastrmu. I kad dođi, kaže, će da koljemo pastrmu, on niko ne zna da si to ti, ubuči se lepo i dođi. Mi dođu braća i ona pozove braću i kaže da ju dosađuje, da je te udavio potok, kaže ne brinu se ništa. I oni zaklali svinju i će da okače bojagina čengele i rekli diži, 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 kao oni svi trujica da diži, diži, a jedno tako se dogovorili kad dižu on samo su žič u stomak. Kako ga bocnu u stomak, ono se kaže, sam pitije stvorile. Nema meso, nema koske, nema ništa, nego samo pitije, kaže. I više završen posao. Više ju nije dosadljivo neko. To kaže familija Vampirović. To je bilo za priču nekad, sine, ja sam dete bila i to sam slušala te priče. Da li stine, da li nije, kaže čiča niča i završena priča. Ja videla nisam. Za ovo smem da garantujem za moju majku da kukala i da dame nogu i sekli. U 11 sati mu i sekli nogu, u 11 sati moja majka kukala. To smem i moju glavu da stavim na panj, da je tako. A za ovo drugo priče sam slušala kao ti sam što slušaš priče. To je Sandra mnogo vidjao. On, gdje ko će pođe, on. Presriča, a i moj deda, kaže, sad ja to ne pamtim da je on pričao, to posao bi inače pričali. Isto još iz Jagodine i kaže, isto tako je i kod njega kolo, kaže, samo bije. Ali on znao za jadac, on sam kaže, da vuku kapu na čelo i oni će da mu pruže, no on ništa, samo kaže, produžio put. Nikomu ništa nije mogao, to kada noću kad ideš, samo krš da pokriješ. Kad pokriješ krš, ne može ti niko ništa. To da znaš, dobro ti ne ideš nigde daleko, bilo sad nema ništa, ali to je, zapamti moju priču, krš se zakriva.